Mislim da će glavna tema biti naš plan srednjoročnih strukturnih reformi. Oni su sad došli ovdje da zajednički utvrdimo taj plan, jer je jako važno da Srbija krene da smanjuje svoj javni dug i da izvrši strukturne reforme koje bi dovele do rasta bruto domaćeg proizvoda i do većeg zapošljavanja u narednom periodu. Nakon ove misije, koja će biti relativno kratka i trajaće 7 dana, mi očekujemo još jednu misiju, pošto je ovo pripremna misija za pregovaračku misiju oko eventualnog novog aranžmana sa fondom. Verujemo da bi prema najavama njihovim ona mogla dođe krajem januara, početkom februara u Srbiju, kada bi Srbija sklopila i novi aranžman sa MMF-om. Pa mi možemo i bez MMF-a. Dakle, mi smo pokazali da možemo da finansiramo našu državu i bez pomoći MMF-a. Mi smo sami odlučili da prepolovimo naš budžetski deficit. Nas ne treba niko da tera na to, zato što želimo da smanjimo rashode ogromne za kamate koje smo nasledili od prethodne vlade i zato što želimo da garantujemo stabilnu budućnost našim građanima. Ali, ukoliko MMF želi da podrži naš program strukturnih reformi i naš program fiskalnih reformi, mi hoćemo s njima da idemo u aranžman, ali da to ne budu nikakve uslovljavanja. Dakle, želimo da zajedno sarađujemo ukoliko je to u interesu Srbije. Mi sami znamo šta treba da uradi. Svaka njihova pomoć je naravno dobro došla. I ako se oko toga dogovorimo, mi ćemo taj program napraviti. Ja verujem da će tako i biti.